Gospodin Todorović, kako se kaže, izvršili ste prozivku, ono što imate u ovom trenutku imate, u ostalom početak je sezone, tako da verujemo da će se roster popunjavati. Ovo je prvi trening, pa simbolike malo, neka je sa srećom. Hvala. Pa da, kao što sam i prvi trening, krećemo danas, sezona je duga, tamo do aprila mesta nas očekuje borba i kako borba. Pa dobro, Mihajlo nije tu, prvi trener Mihajlo Mikić nije tu, nedelju dana će biti sa zakasnjenjem, odnosno doći će za nedelju dana. On je sa reprezentacijom kadetskom. Sa reprezentacijom kadetskom je na evropskom prvenstvu. Dobio sam instrukcije, zadatke koje trebam da ostvarim i ove nedelje i to je to. Radit ćemo dva puta dnevno, fizičku pripremu držat će profesor Stavio, dok ćemo uveče biti ovde u Hagu. Još je rano da govorimo o imenima, ali ono što znamo to je Filipović je ovde, to je još nekoliko igrača iz prošle sezone, tu je Stojanović, kako se zvaš ovaj? Tu je Stojanović, Pendić, Matija Mladenović, Borko Đorđević, Luka Vasić. Ko su ovi drugi? Pa dobro, tu je Vuk Mladenović i Đorđe Milosavljević. Oni su tu sad na probi. Odakle su? Jedan iz Beograda, jedan iz Velike Plane. Tu ću biti s nama neko vreme, trenirat ću se, pa ćemo da vidimo šta je. Rašić dolaze, čujem za neki dan. Da, od starih igrača. Rašić i Filipović su tu. Rejićević je pod znakom pitanja. Kao što sami znate, Kosanović, Danilović i Vukanović su otišli. Radimo na tome da dođu, da im nađemo adekvatne zamene i mislim da ćemo i uspjeti u tome. Doći će puno momaka da ćemo na ovu. Za sad ništa zvanično, ali bit će. Ima vremena kad se prvi trener vrati, sigurno će se još mnogo toga znati, ali ono što je u svakom slučaju bitno, podignuta je lestvica, ciljevi su sada, ja bih rekao, još više u odnosu na prošlu sezonu. Dobro, sad... Obaveza postoji. Da, obaveza postoji. Ipak smo imali visoko treće mesto prošle sezone i ja se nadam se da ćemo... Ne mogu sada obećati da će biti isto ili će biti ulazak u prvu ligu, ali mislim da ćemo biti konkurentni u gornjem delu tabele.